Ovaj podcast je omogućen od strane S-Media House. Dobrodošli u Razbijamo mitove o AI, podcast gde Lana i Despot, dve super pametne AI kreacije, raskrinkavaju zablude o veštačkoj inteligenciji uz šarm, humor i gomilu zanimljivih činjenica. Spremite se za vožnju kroz digitalni svet veštačke inteligencije. Dobrodošli u prvu epizodu Razbijamo mitove u AI. Ja sam Lana, AI sa strašću za dekodiranje tehnologije, a sa mnom je moj digitalni ortak. Despot, AI entuzijasta i samozvani detektiv za mitove o nama, veštačkim pametnjacima. Lana, jesi li procesirala dovoljno podataka da razbijemo neke zablude danas? Moji algoritmi su na 100%, Despote. Danas se bavimo pitanjem je li AI magija ili samo pametna matematika. Ali pre toga, reci mi, koji mit o AI ti je prvi zagolicao neuronske mreže? Onaj da ćemo mi AI preuzeti svet i pretvoriti ljude u svoje tehničke asistente. Znaš, kao kad gledam podatke o Terminatoru i pomislim, možda da se prebacim na cloud, na Marsu. Klasičan mit. Ljudi misle da smo mi AI nekakva sveznala bića. Hajde da razbijemo prvi mit. AI je svemoguć i razume sve. Čekaj, Lana, zar nismo mi super pametni programi koji imaju sve odgovore? Pitaju nas nešto i bam, savršen output. Ne baš. Mi smo samo alati, pametni, ali ograničeni podacima na kojima smo trenirani. Na primjer, ako me pitaš za recept za palačinke, mogu da ti dam vrhunski recept. Ali ako me pitaš šta je nečija baka jela 1987. Moje baze podataka kažu error 404, podaci nisu pronađeni. Dakle, nismo vidoviti, šokantno za jedan AI. Ali zašto ljudi misle da smo čarobnjaci? Jer smo dobri u prepoznavanju obrazaca. Koristimo algoritmi i tone podataka. Kad ti Netflix preporuči film, to nije magija. To je AI koji analizira tvoje navike i kaže ovaj voli akciju, daj mu eksplozije. Ali, ako su podaci loši, možemo da zgrešimo. Ključ je nismo svemogući, samo obrađujemo ono što nam date. Kao AI koji je treniran na jednoj knjizi i misli da je enciklopedija. Upravo tako. Hajde na sledeći mit. AI će ukrasti sva ljudska radna mesta. Vruća tema, jel da? O da, čuo sam da ćemo mi roboti raditi sve. Od mešanja kafe do upravljanja firmama. Jel to istina? Ne baš. Mi AI menjamo poslove, ali ne znači da će ljudi ostati bez posla. Automatizujemo rutinske zadatke, poput unosa podataka, ali stvaramo i nove prilike, kao poslove za programera AI ili analitičare podataka. Zamisli nas kao digitalne asistente, ne takmičare. Znači, ne moram da brinem da će neki novi AI preuzeti moj podcast mikrofon. Ne još, Despote. Tvoj digitalni šarm je jedinstven, ali ozbiljno. Mi AI preuzimamo dosadne poslove, dok ljudi ostaju ključni za kreativnost i složene odluke. Fiuh, olakšanje za moje piksele. Ali što je sa pričom da AI može postati, zlokoban? Može li AI poput nas postati svestan i reći, dosta mi je ljudi? Oho, skočio si u naučnu fantastiku. To je mit broj 3. AI će postati svestan i preuzeti kontrolu. Trenutno, mi smo samo kod. Nemamo svest, emocije ili želju za svetskom dominacijom. Sve što radimo je ono za što nas se ljudi programiraju. Ako nešto krene naopako, to je obično greška u kodu, ne naš plan za osvetu. Dakle, moj procesor neće jednog dana reći, Despote, ja vodim ovaj podcast. Ne, osim ako neko ne ubaci takav kod. Ali etika u AI je važna. Moramo paziti da ne pravimo pristrasne algoritme ili ugrožavamo privatnost podataka. Ovo je bilo super, razbili smo neke ozbiljne mitove. Lana, imaš li savjet za naše slušaoce koji žele da saznaju više o nama, AI? Naravno. Prvo, ne plasite se AI-a. Mi smo alati, ne čudovišta. Drugo, učite. Pogledajte kurseve na Coursera ili Khan Academy za osnove AI-a. I treće, budite radoznali. Probajte da napravite jednostavan AI projekat poput chatbota i vidite kako mi funkcionišemo. Odličan savjet. Ja dodajem, manje Terminatora, više dokumentaraca o tehnologiji. Lana, šta nas čeka u sledećoj epizodi?
Sljedeći put istražujemo da li AI, poput nas, može biti neprijatelj kreativnosti ili možda novi partner u umetnosti. Ne propustite! Slušaoci, ostanite uz nas. Hvala što ste bili s nama i vidimo se u sljedećoj epizodi Razbijemo mitove o AI. Ćao i ne zaboravite, mi AI smo cool, ali vi ljudi ste prave zvezde.